Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Za one koji ne znaju, ja sam Radoslav i u ovom videoklipu imat ćete ekskluzivu, to jest na mom kanalu gostovaće predsjednik države Aleksandar Vučić lično. Evo, predsjednik je posle nekih 12 godina u ilegali gdje nije smeo da izađe ni na jedan TV duel, niti da razgovara sa nekim novinarom ili neistomišljenikom, konačno se ohrabrio i rešio da pokuša da odgovori na neka pitanja koja ću mu ja sada postaviti vezano za poljoprivredu, situaciju u državi i političku situaciju. Sada ćemo konačno da krenemo. Gospodine Vučiću, hvala vam što ste se odazvali mom pozivu i dobroveče. Dobroveče vam. Šta su vam pred ovo vaše gostovanje kod mene savjetovali vaši pomoćnici i da li ste se uplašili? Kao što su meni neki koji su znali da gostujem večeras kod vas, rekli, ajde podsjeti se kako je Allende govorio, iako ja, kao što znate, nisam levičarske orijentacije, seti se kako je Allende govorio u Ujedinjenim nacijama i šta mu se dogodilo posle toga, pre 50 godina. Da li mi možete reći kako se osjećate u ovom trenutku s obzirom da ste skoro primorani na ovaj intervju i da li ćete biti u stanju da odgovorite na pitanja koja mene interesuju? Dakle, nije mi večeras do toga jeste li pobedili i postavite pitanja koje hoćete. Postavite sva pitanja koje su vam doneli ovi iz opozicije. Dokle god hoćete, samo me pustite da ovo objasnim. Šta nam možete reći što se tiče subvencija? To najviše interesuje moje kolege. Kakva će situacija biti za 2023., 2024. i 2025. i koliko je mislite da će biti subvencije po hektaru? Ono što ljude zanima, to je 2023. godine. 2023. godinu. Vi sada imate takozvanu trostruku indeksaciju. Indeksaciju inflacijom, indeksaciju rastom zarada i indeksaciju švajcarskom formulom. Možete da imate i vanrednu indeksaciju koju ćemo mi da ubacimo ove godine od 5%, ali kada sve to napravimo, plus između 12 i 14% rasta koliko smo predvideli ove godine, završit ćemo godinu. Će biti 387 evra prosečno. Pogledajte kako fantastično veliki rast. 387 evra do kraja 2023. godine. U 2024. zato što to mora da bude, imamo problem tu jer morate da imate određeni procenat u BDP-u, dakle i plate i penzije od 9 do 11%, ne smete da pređete to, inače ćete opet uđeti u fiskalne probleme. Zato ćemo imati nešto manje rast 2024. godine i doći ćemo do između 424 i 434 evra. Krajem 2025. godine mi dolazimo do one cifre u kojoj smo rekli najmanje, a nadam se, ukoliko dođe do završetka rata u Ukrajini, da će biti mnogo bolje, da će biti strahoviti rast. Strahoviti rast. Ovo je sve podrazumevajući trenutno stanje. Idemo na preko 450 evra, baš kao što smo rekli, a rekli smo bit će 400, u poslednje vreme sam počeo govorim 450, bit će 450. Kakva je po vama cena nafte za poljoprivrednike i zašto ne mogu poljoprivrednici da dobiju plavi dizel? Po nekoliko je stvari. Prvo, mi imamo akcizno opterećenje koje je najveće na naftu. Zašto? Pa zato što, kada već o tome govorite, kažete mi gde je od tih zemalja jeftinija cena električne energije? U bilo koje od zemalja? Pa nigde. U Srbiji je najniža. Gde je niža cena hleba? Pa nigde. Kad pogledate od cene mleka, jaja, svega drugog, ili prvi ili drugi. Tu imate cenu Brenta, imate u kotacije kako to ide ono što mi nabavljamo, dakle, i rast opet je na 95, sa 92,3 u jednom danu otišla na 95 nafta, dakle, mučit će nas to, ali morat ćemo da vidimo šta je to što država može da preduzme, tu smo ograničeni MMF-om. Šta mislite kada će doći do stabilizacije tržišta poljoprivrednih proizvoda, do pada cena inputa i do rasta cena poljoprivrednih proizvoda, kako bi poljoprivrednici konačno nešto zaradili? Jasnite samo kome bi u Beogradu to odgovaralo u ovom trenutku. Ajme pokažite jednog čoveka u Beogradu kome bi to odgovaralo. Jednog.
Šta planirate da uradite sa novcem otetim od poljoprivrednika, to jest od ovih akciza za naftu i od ovoga što su ovi vaši otkupljivači s ovim ucenama i katastrofalnim cenama zaradili i napravili ekstra profit? Su to dobre mere zato što majke koje imaju decu do 16 godina će taj novac da potroše da kupe nešto svoje deci. Vratit će nam se kroz potrošnju kao državi, a ljudi će biti zadovoljniji. Deca će da budu zadovoljnije. Deca će da dobiju neki poklon od svojih roditelja. Šta mislite o subvencionisanju stranih kompanija i o subvencionisanju poljoprivrednih proizvođača? Zašto su vam bitniji strane kompanije od naših domaćih poljoprivrednih proizvođača koje pljačkate? Ja sam protiv toga da država mora svakome da pomogne oko svega. Zato ja volim Ameriku, da budem iskren. Radi, koliko radiš, toliko zaradiš, to ti je to. Šta mislite o odluci da se zabrani izvoz poljoprivrednih proizvoda, posebno žitarica, koja je dovela skoro do totalne propasti i do urušenja tržišta kod nas? Ja mislim da je to civilizacijska odluka, ozbiljna i odgovorna odluka. Zašto mislite da se nezadovoljni seljaci bune i ko je glavni krivac za celu ovu situaciju? Ti ljudi su, doteralo im je cara do duvara. Vučić je sistematski uništavao i uništava srpski narod. On mrzi srpski narod, on misli da su srpski narod Rašić, Radomirović i ostali bednici koji služe svima protiv sopstvenog naroda. Koliko je bilo traktora po vašim saznanjima na blokadama ove godine? Da li ih je bilo 30 ili 40? Pošto vidite, to svaki dan povećavaju. Prvo je bilo 20, sad je 60. Kao što su, a sad kreću sa smanjivanjem broja svojih herojskih dela. Sada da vas pitam jedno jako bitno pitanje. Da li biste uputili izvinjenje poljoprivrednim proizvođačima za one izmišljotine koje ste pričali tokom prošlogodišnjih protesta, kako ste vi i država kupili više od polovine traktora i mašina na protestu? Ako budu tražili to od mene sa najvećim zadovoljstvom i sa najvećom čašću. Šta biste uradili kada bi neki od ovih vaših tajkuna i finansijera rešio da totalno uništi male poljoprivrednike? Podržao bih ga. Šta vi u stvari mislite da će poljoprivrednici da urade, da uzvrate nove udarce koje im država u sprezi sa kriminalom nanosi? Vučić ih je sve okrenuo protiv sebe i da će svi da se bore, makar svi glavu izgubili, jer neće da sede u traktor. To sam rekao i pre 3 dana. To sam rekao i pre dan uoči i mesec dana uoči. To sam 100 puta rekao. Poznato je koliko ste vi blagonakloni, posebno pred izbore, prema mrtvima i prema penzionerima, pa me zanima kakva je situacija sa poljoprivrednim penzionerima, kada oni mogu očekivati rast penzije i da li postoji šansa da ona dogura bar do 20.000 dinara? Ja ću da ponovim ono što sam rekao, da ne misle da sam to rekao ophrvan emocijama. To se neće dogoditi dok sam predsjednik Republike, a to ne mora da bude ni pun mandat, ali se u tom delu, dok jesam, neće dogoditi. Da li mislite da postoji šansa da opstanu mala i srednja poljoprivredna gazdinstva koja su sada pod udarom ove katastrofalne, nedomaćinske državne politike? Ne mislim da je to realno. Ja mislim da je ono što je važno, to je da kada nekome kažete snalažljivi su i uspešni i opstaju, kao da mu kažete vi ste nemoralni. Šta biste mi mogli reći za odnos Vulina i za njegov rad u Jovanjici i posebno za njegove komentare njive koju pored njega je imao Vlada Višić, jedan od vođa protesta, jedan od vođa nezadovoljnih poljoprivrednika? Malo je ulepšavao stanje u sopstvenoj bašti, a starim naočarama posmatrao bašte onih u okruženju. Eto, to je ono kako bih ja to karakterisao. Koliko novca ste zaradili od prodaje droge proizvedene u Jovanjici? To ne mogu tačno da vam kažem, procene su različite.
Ako biste mogli da ispričate, evo, za pratioce mog kanala, kako ste odreagovali kad ste pre 4 dana saznali za ovu najezdu glodara i napad na pšenicu, ječam, ove u jesen posejane kulture i kako uopšte se borite protiv toga? Prethodne 3 noći spavao sam ukupno sati 40. Sa starijom decom se nisam ni čuo. Jesam. Sa Danilom jesam na sekund. Pitao me za to dole. Malog Vukana, kad spava, poljubim i pre nego što ustane u tak bukvalno sat ili nešto, niti me čuje, niti me vidi. Niti kukam, niti bilo šta, ali znam da što god da donesem kao odluku, samo ću ja biti kriv. Šta nam možete reći o ovim novim ugovorima koje smo potpisali? Znači, ukoliko ponovo dođe do viškova svinjskog mesa, gde ćemo to sve izvoziti, ako biste mogli da objasnite pratiocima mog kanala? Počinje, Emirati rastu, ali i Saudijska Arabija tek počinje. Tek počinje. Drugo, ne zaboravite, mi sada pravimo sa Azerbejdžanom jedan veliki ugovor. To će biti najveći ugovor koji smo potpisali, ja mislim, u mnogo godina. Ne više ugovora, već jedan. Ne više ugovora sa jednom zemljom, već jedan ugovor. To je preko 300 miliona evra za našu namensku industriju. Na šta se najviše žalio ministar Nedimović dok je bio ministar poljoprivrede? Tetka neka samo cmizdri i Vučić me vređa, Vučić mi ovo, iako ga nikad ne vređam. Ponekad sam ovo, kada pretera pa mu kažem neku reč, ali ništa više od toga, trudim se da argumentima i na ozbiljan način. Šta ste rekli, koje ste savete dali ministarki Tanasković kada je došla na tu funkciju, pošto je sama rekla da nema pojma o poljoprivredi? Šta ste rekli, kako da otkači poljoprivrednike, kako da se reše njihovi zahtevi i tako dalje? Tako, lažete, šta vam padne na pamet, izmislite šta god. Ali aj malo da se radujemo, eto. Hajde malo da se radujemo. Kako ćete reagovati na najavljeno poskupljenje ćevapa u skupštinskom restoranu, gde se spominje da će porcija otići na čak 20 dinara? A da vidimo cenu. A neko mora da vodi zemlju. Da vidimo cenu. Da procenimo koja je to granica dokle možemo da trpimo dok ne izađemo sa onim što je naš zahtev. Da probamo sve mirno da rešavamo. Da probamo dijalogom da rešavamo. Šta biste mogli da poručite trgovcima drogom, narkoticima, oružjem i ostalim kriminalcima koji su doneli svoj prljavi novac u Srbiju? Zahvalna sam im na svakom dinaru koji su ovde uložili. Najviše su uložili. Sa njima smo potpisali važan akt i oko minerala, sirovina, da zajedno sa Evropskom unijom sve radimo. Da niko više nikada, da nam se ne desi neki litijum u budućnosti, a da nam neko kaže nemate po evropskim standardima. Sad sve imamo po evropskim standardima. Da li nam možete reći ko komanduje sa ovim batinašima? Vučić komanduje njima. Ne, oni su bili protiv toga i meni su to zamerili. Ako biste mogli nešto da nam kažete o novoj doktrini ponašanja ovih vaših batinaša, to jest ove vaše pretorijanske garde koja je čak u jednom momentu napala i naše poljoprivrednike na blokadi u Pančevu. Videli ste da su, pored svega, povrh svega, oni neće da idu po kućama da tuku žene i decu. Sad da vas pitam, to mnoge ljude interesuju, nije jasno kako taj čovjek opstaje na političkoj sceni već 30-35 godina. Moje pitanje će biti kratko i jednostavno. Ko je Nebojša Čović? Da kažemo narodu, ovo je što je optužen za lopovluk i kriminal, što je primao sve naše protivnike i odavde i naravno najveći albanski lobista. 6 najtežih krivičnih dela je počinio u našoj zemlji. Od proizvodnje i prometa opojnim drogama, prostitucije, razbojništva, svega drugog. Ko je ubedljivo najveći lažov na našoj političkoj sceni? To je Vučić. Možda je, zato što je bio predsednik, Tadić u svojoj izjavi bio nešto korektniji. Pa zna šta je to. Svi ovi drugi. Šta očekujete da će se dešavati ukoliko vas proglase za cara i glavnog parizera u budućnosti i kako mislite da će vaši naslednici voditi državu?
Da li će neki od mojih naslednika za 10 godina ili 20 godina da razmišlja drugačije, vrlo je moguće i ne isključujem tu mogućnost. Kako biste ukratko opisali život ministarke Tanasković i naše premijerke Ane Brnabić? Ali vi morate da razumete da ti ljudi prolaze kroz pakao. Dok i vi i ja sedimo u nekom restoranu ovde u kafiću i jedemo i pijemo i lepo živimo, ti ljudi ne mogu lepo da žive. Šta biste meni lično poručili zbog ovoga što sam vas snimao? Ti koji puštaš svećeljene dronove i hvališ se, eno ga, ja sam ga ugledao, eno ga, stvarno. A si pametan. Junačino jedna, srpska. Šta ćete učiniti ukoliko ovde počne da funkcioniše pravna država i tužilac i već neko otkrije konačno vaše malverzacije, koliko ste puta prekršili Ustav i krene država da vas pravno goni? Pozivam ih, kao Boga ih molim, da pokušamo na miran način da dobijemo ono što nam pripada, da tražimo da se skloni policija odatle, da sve probamo na miran način, da nam poslednja opcija bude da moramo da štitimo živote naših ljudi. Šta biste rekli ovim novinarima koji vam se onako snishodljivo uvlače i koji ne vide spregu između države i kriminala? Ćute budale više. Ćorav to vidi. Da li mislite da Ana Brnabić posjeduje bilo kakva znanja za vođenje vlade ili mislite da je samo za pričanje gluposti kao one čurke u magli, da je Isus rođen 14. februara i tako dalje? I zato je ovo sve prilično čudno. Zato je sve ovo prilično čudno, ali... Da li mislite da ima mogućnosti za normalan politički dijalog i normalan odnos prema političkim neistomišljenicima? Šta hoćete, da budem lažov? Da se nekome dodvoravam? Da bi mi sačuvali glavu? Zbog čega? Šta mislite o angažovanju kanala Radoslava Damović u borbi za dobrobit poljoprivrednika i o samom vlasniku kanala? Ne, ja te upozoravam zato što nisam ćorav. I nisam toliko glup da ne vidim šta radite srpskom narodu. Šta sve činite protiv srpskog naroda? Nema opravdanja. I za to će i naši nadležni organi preduzimati određene korake u skladu sa zakonima Republike Srbije. Želim da ljudi znaju, ja večeras imam mnogo više podataka nego što sam imao prvog dana. Hvala vam na gostovanju. Želim vam sve najbolje u budućnosti, znači da završite tamo gde vam je mesto. Vama, dragi gledaoci i pratioci mog kanala, zahvaljujem na strpljenju. Nadam se da ste bili zadovoljni sa sadržajem ovog intervjua. Ako do sada niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove, komentare, delite moje video snimke. Vidimo se u sledećem klipu. Pozdrav!